Yeah, let me try to make it this map. Bomb kopyvom neko da zna ili ne zna. Dakle, na svim nekim IT dešavanjima ga prepozna. Pa, apsolutno je tako sam. Mogu se da nosim u Ritter na kojem pišu, ja sam taj ukaj. Što mi se čilo malo, to ti čilo, onda sam ih učio sve. Ne, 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 a to možemo, mislim. A nisam ga pitala, a nije problem. Ne, ne, ne. Ne, ne, zvuča pa. Ne, zato što, ovaj, stvarno... Možda li će pokazano sve kako prisa? Ne mogu, ti podaj se mi super market. E, izvini što se mešamo, još zvuči što je ovaj DMT svijetski. Ajde, ti si, ja sam ekspert. Nima, kaži mi, da li u Mostaru postoje neki časopis koji se bavi računalo? Mostaru samo ne znam. Pa da. Pa, baš pitno za gledanje. Obrazovanje. Je tema, stavno tema na emisiju.